Dobar dan i dobrodošli na moj kanal. I dalje nastavljam igru za novu godinu. Danas imam dve ideje za vas, a to je koristim ove okrugle alke od zavesa, od garnišli za zavese. Prvi model jeste da ću da cijelu alku umotam u jutarnji konac i dekorišem je. A drugu ideju ćete vidjeti kasnije u videu, tako da ostanite uz moj video, lajkujte, komentarišite, podržite rad kanala i da se zajedno igramo i radujemo novogodišnjim i božićnim praznicima. Thank you.